sam znala šta ću naći. Znate, uvek kada se bavite rukopisnim ostavinama pisaca, imate i mali strah šta sve sad tu možete da nađete. Postoji neki pisci koji su odlični kao pisci, a kada im priđete kao čoveku sa neke njihove intimne strane, možete svašta da pročitate. Eto, srećem ja, čitajući pisma Dušana Radovića i njegove rukopise, samo sam ga još više volela kao pisca i poštovala. I ova monografija, mi smo je počeli da radimo pre negde 2,5 godine i nije kalkulantski bila pripremljena, hajde sada da napravimo nešto za 100-godišnjicu rođenja Dušana Radovića, nego kako smo počeli da radimo na knjizi, kako je ova knjiga rasla, nama se učinilo i videli smo da imamo toliko dobar materijal pred nama i hajde da sačekamo, hajde da ne žurimo, hajde da napravimo nešto veliko, lepo i nešto nepoznato i da tako obeležimo 100-godišnjicu rođenja Dušana Radovića. Tako da smo mi za ovu 100-godišnjicu rođenja rešili da ispričamo jednu priču o nepoznatom Dušanu Radoviću i da otkrijemo zapravo, svi mislimo da sve znamo o Dušanu Radoviću ili da sve znamo o zmaju, na primjer, o velikim pesnicima, o velikim piscima za decu. Ova knjiga pokazuje koliko toga ne znamo i koliko toga možemo da saznamo zahvaljujući njihovoj prepisci i nekim tekstovima koji su ostali izvan vidokruga književnih istoričara. Hvala vam najpre na interesovanju za ovu našu monografiju i na pozivu da dođemo u Pirot i da govorimo o Dušanu Radoviću. E sad, odakle to interesovanje? Pa, želela sam da upoznam Dušana Radovića. Naravno, poznavala sam ga kroz njegove knjige, odrastala sam uz poeziju Dušana Radovića. Kada sam i studirala književnost i posle kada sam počela da predajem studentima, mene uvek interesovalo da li postoji nešto što je neispričano o Dušanu Radoviću. Naravno, objavljene su i u međuvremenu kapitalne knjige, to je knjiga Baš svašta i knjiga gde se nalaze sabrani spisi Dušana Radovića i knjiga Na ostrvu pisaćeg stola, u kojoj su sabrani razgovori sa Dušanom Radovićem. Čitajući te knjige, a Dušanu Radoviću sam se često vraćala, poželela sam, kako se dugo bavim rukopisnim ostavinama pisaca, poželjela sam da pročitam i Radovićeva pisma. Jako me interesovalo da li postoje njegova pisma i da li su sačuvana i da li postoje neki tekstovi koji možda čitaocima nisu poznati i koji su bili zaboravljeni na stranicama periodike. I to moje interesovanje me je dovelo do Miloša Radovića, jer ove knjige ne bi bilo bez Miloša Radovića, bez njegove dobre volje i pomoći. Ja sam se nekako stidljivo usudila da pitam da li su sačuvana pisma njegovog oca i da li bi on to meni ustupio da pročitam. Dobro večer svima. Drago mi je da sam ovde prvi put. Pa evo, Zorica je rekla nešto o tome kako je došlo do nastanka knjige, ali ja ću vam reći da je jedna kutija sa Duškovim pismima velika stajala godinama u mom stanu i ja sam tako jednom godišnje pogledam tu kutiju i mislim da li šta uraditi, da li nešto uraditi s ovim ili ne. Bio sam u dilemi da li takvu intimnu građu treba objaviti ili ne. I onda kada se Zorica meni javila sa tom idejom, vrlo lako me uverila da to treba. Evo, približava se 100 godina rođenja, retko ko je imao pristup tom materijalu i možda je pravi trenutak za 100-godišnjicu objaviti to i prosto dati čitaocima priliku da vide kakav je Duško bio privatno. Druga, mislim, još važnija stvar na koju me Zorica prosto
uputila je da tu prepisku treba posmatrati kao jako dobru literaturu. To stvarno, žao mi je sad što vam pričam nešto što niste videli, ali evo, ta knjiga je tu. Pisma, evo, mogu da kažem za pisma koje je pisao meni, to su stvarno, to je istinska literatura, to nisu pisma tek tako oca, sin, nego su to pisma koja su jedna mala književna za sebe.